advokata, gospodin Vladimir Đukanović, ovoga jutra našeg gosta. Dobro jutro, dobrodošli. Pomaže Bog, dobrodošli. Evo, sve pitamo, to je test, proba, kogo dođe u emisiju, da li se poznamo Dijanu Hrkalo? O, jesno, kako nismo. Evo, dobro. Vi ste među prvima koji ste rekli da se poznavali. Niko neće sada priznati, ni ministri, ne, tamo posla, pa kako i to sam znao još kad si učlanila u stranku i bila, mogu da kažem, vrlo vredan aktivista u tom periodu. To je negdje, tako je počela. Tamo je, to je 2010. 11. godina, veoma, veoma vredan aktivista je bila. Poznao sam je i kasnije. Je ona došla iz Pokret snaga Srbije, ona je bila i pa, u toj stranci. Ja iskren da budem, ne znam, ali znam da je bila aktivista na Paliluli i mogu kažem, bila jedna od vrednijih i boljih aktivista. Znači, ona tako upoznaje Stefanovića i bila je ovdje tajna ko je ubacio Dijanu Hrkalović u BIA. Da je on nju ubacio i kad je postao ministar, on je doveo... Evo, ako ću ti reći, znači, ona je negde, kažem, 2010. sam je upoznao, družili smo se čak i ona je dolazila na te naše, kad imamo ono, žurke za omladinu i tako to. Bila vrlo vredan aktivista i negde 2012. je došlo do promjene vlasti, ona je nestala negde, znači, nismo imali nikakav kontakt do onih poplava. Ja sam tad nešto išao za Mali Zvornik, da se tamo pomogli narodu, srušilo se neko brdo. Pričate o 2014. Da. Ja nisam ni znao kome da se obratim i tako dalje. Tada je Zoran Babić bio šef poslaničke grupe i onda mi on dao njen kontakt, ona je kaže u MUP-u. Kako ona u MUP-u, kakve ona veze ima s MUP-om, ali nisam imao pojma ni predstavu gdje je nestala, bila ti godinu i po dve. E, ja sam nju pozvao, stvarno bila ekspeditivna, rešili su to veoma brzo da pošalju tamo pomoć i da se pošalje ta mehanizacija, da se otkopaju ljudima kući i tako dalje, pošto je celo brdo srušilo, sećam se, bio sam tamo i to bilo jezivo nešto. I moram priznati da je tu bila vrlo, vrlo onako agilna, a posle ako, viđao sam je u nekoliko navrata, čak smo se i čuli, bila je onako vrlo korektna u toj saradnji. Ja, kad god sam imao nešto, kada se pozove MUP, vrlo je bila onako korektna, ne mogu da grešim dušu, stvarno, sa mnom je imala vrlo dobar odnos. Jesi je viđao na stadionu? Pa ne, ona je navijala za Partizan, koliko sam razumio. I koliko se sećam tog njenog snimka, kaže, ide s najboljom ekipom Grobara. Ja sam na skroz drugoj strani, tako da. Ali iskren da budem, nisam znao da to Kiva 3 navijač Partizana bila, tako da. E sad, veruješ li ove priče, da je promenila ime Nika Rina, da je Nika boginja pravde, da je po Totorini šefu sicilijanske mafije uzela ime, da se krila u Izraelu, da iza nje stoje tajne službe, da je ona postala gospodar života i smrti, da je naručila ubistva. Jer ti možda veruješ ovo što piše na naslovnim stranama? Pa ja sam svašta slušao što su pričali o njoj i pisali. Čekaj, to se, ovo što izlazi sad na naslovnim stranama, pričalo se godinama u Beogradu. Pa pričalo se. Mnogi od ovih ubijenih smo sreli nekada i čuli smo te priče. Iz tog perioda kad sam ja upoznao i sad ovo, to su totalno dve različite osobe, to nije isto. E sad, da li je moguće da neko za tako kratko vreme skroz onako se promeni, čak i fizionomiju svoje promeni, a ne način ponašanja. Ne znam šta bih vam rekao. Ja inače sam neko ko se strogo drži člana 3 ZKP-a, prezumcija nevinosti, prema tome dok se... Ili veruješ ili kao pravnik, da li je to moguće? Ovo što je rekao Šešelj, da ona očekuje da će ona biti svedok saradnik i da će ona ispričati sve šta se dešava. To je sad sve do nje, a opet s druge strane sam tužilac kako je koncipirao. Ona zašto se trenutno tereti je... Ajde da kažem, nekada... Čekaj, može da bude svedok saradnik? Pa može ako pristane i ako joj se ponudi, to pretpostavljam da će ići neke... Ali ako nije optužena za ova ubistva kao direktivne... Ona je nešto sa trgovina uticajem, otprilike... Da, zato je u ovom trenutku pritvor. E sad, da li će oni širiti neku istragu, šta će raditi... Gdje nema nikakvih ubistava, niti bilo kakvih... Ja to stvarno ne znam, niti mogu da ulazim, niti volim da komentarišem tuđe predmete. Mislim da to nije u skladu sa advokatskom etikom. Kao neke druge kolege mnogo više vole da komentarišu druge predmete. Nebojšu Stefanovića, da li 6. ili 7. godina, tada smo se upoznali. Zapravo on je bio tada angažovan u gradskom odboru Srpske radikalne stranke. Ja sam tada tek se ono zvanično učlanio kao 18 godina u Srpsku radikalnu stranku. Bili su prvi oni izbori Šešelj Ilić pa Šešelj Milutinović. Redko su bili oni lokalni izbori. Među nama, Šešelj ovdje negira. Da li je tačno da je Šešelj dva puta pobedio za predsjednika Srbije i prodao pobedu? Pa sad, to je istorija, ali iskreno mislim da je pobedio. Sad, da li je ovo drugo,
Ne želim u to da ulazim, ali činjenica da je tad dobio zaista neverovatnu i ogromnu podršku, koja, nažalost, nije kapitalizowana. A mislim da bi bilo mnogo bolje po Srbiju da jeste tada. To je sad već istorija. Ovaj Nebojša Stefanović i onaj koga si ti upoznao, jesu to dve različite osobe? Pa, očigledno jesu. Znači, to nije isto. Nisu... A dobro, ljudi se generalno menjaju. Nisam ja isti ko tada. Prosto... Tadašnje vreme je bilo nešto sasvim drugačije. Drugačiji izazov i drugačiji pristup politici, drugačije sveta. Niste imali ni društvene mreže, ni internet, niti bilo šta. Danas je to opet nešto skroz drugačije. Svako vreme nosi svoje vreme. Sad zašto neko pristane da ode skroz na neku levu stranu, desetu? On je na konferenciji za štampu u Domu vojske rekao da nije strani agent, da ne učestvuje u zaveri protiv predsjednika Vučića, i otišao. Evo, ja želim da mu verujem da je tako. Jer ti veruješ da to jeste? Pa želim da verujem da je tako. Ali ti s druge strane kažeš da su ostali još mesec dana na vlasti, sve bi nas pobili. I ti si bio na tom spisku. Pa sad, da li bi nas... Svakako nemam nikakvu dilemu da bi bar nekom iz okruženja, pre svega mislim na brata predsjednika Republike, da bi bio i u toj situaciji i životno ugrožen. Pošto priča sa Jovanjicom nije uspjela. Evo, ti si kao advokat zastupao neke od optuženih za slučaj Jovanjice i otišao si u restoran pored specijalnog suda i nastupio je neko i počeo da ti preti. Jedna ekipa je čekala tebe ispred. Pa to je bilo zanimljivo. Mislim, nisam volio to ni da govorim. To je tek kad sam ušao u predmet, otišao sam sa suprugom ranjenika i njegovim bratom. To je bio kafić Che Guevara. Znači, svi tamo dođu, čekaju u specijalnom sudu. I prilazi, leto je bilo, sećam se, prilazi neki tip i nešto mi se unosi u lice. Aj, si ti onaj, ne znam šta si pričao nešto na YouTube-u, sad ćemo mi, ne znam šta. I mrtav Vladan mi kaže, znaš ti koja smo mi ekipa? Ja gledam napolju, sede njih trojica. I ja ga gledam onako, kaže, mrtav Vladan izgovara, ničim izazvan, kaže, pitaj Peđu Panića, to je inače jedan od vođa zvezdnih navijača, Belgrade Boys, ja njega dugo godina poznajem i sam išao na sever, kaže, ko smo mi? Ja kažem, mene, ajde sad ne kažem kako sam se dragao, baš briga ko ste vi. Ali se on tu unosi, očigledno je čekao, provokacija je bila da ja, ne znam, njega udarim ili šta god, a da onda oni slikaju ili već tada rade. I to u nekoliko navrata mi se inače dešavalo. Po gradu, prije sednem sa decom u kafić i onda tako neko priđe, pa preti, pa ne znaš. I kad god sam to negde, ajde kažete, ja uvijek sam to prijavljivo, naravno. Ali tada je bilo vrlo zanimljivo, eto, nisu mogli kao kamere, su bile mutne i tako dalje. Ja nemam nikakvu dilemu da, sad već kad motam, da su to bile ozbiljne provokacije, na neki način da reagujem ili kako god da me neko onda slika, da me diskredituje i tako dalje. To se radi, ali nisam želao tome nikada da pričam. Uvijek sam rekao, ostane u nadležnjima, pa neka rade. Da li ti vjeruješ da je Nebojša Stefanović otišao na razgovore u Ameriku o preuzimanju dvojice džihadista iz Gvatanama za resocijalizaciju u Srbiji, svakoj zemlji određeno prihvati njih nekoliko, da je on vodio razgovore da li bi napredna stranka mogla bez Vučića, kako bi to izgledalo, i da on kad se vraća iz Amerike postaje drugi čovjek. To je gradska priča. Znači, svi mi to čujemo. Priča se sve i svašta. Ja sad da kažem, verujem ili ne verujem... Ti, kao što sam ja čuo, čuo si i ti. Pa, samo po sebi je to strašno. E sad, malo pre, nisam samo dozvolio do kraja da kažem, to kad se meni događalo, eto, recimo, i ta vrsta provokacije, to se baš dogodilo kada sam ušao u sam predmet Jovanjice. Sad, kad motate u glavi sve to šta se je zbivalo, pretpostavljam da je to... Nekom prvo nije bilo jasno kako sam uopšte ušao u taj predmet. I onda je neko morao da negde isprovocira... I napadali su te... To je bilo svašta, ali... Da si predsjednik odbora za pravosuđe... A to tome ću posebno, ako mi budeš dozvolio, ali ovo je sada... Da li ja verujem u ove priče? Znate, mnogo ljudi to priča. Nije to mali broj ljudi koji je došao pa vam kaže, čekaj, znaš ti što on tamo radio, šta je dogovarao? Šta da pomislite? Ja opet se nadam da naše službe negde nešto rade, ali ljudi, to je bio ministar unutrašnjih poslova, danas je ministar odbrane. Ja se nadam zaista da to nije tako, niti želim da verujem da je to tako, ali
Bilo bi strašno da je tako. Činjenica da jeste ali znate, kad vam neko, kad vam, to znači da nije pa tako. Znam, ali kad vam neko okrivi, Boga mi, bude pohapšeno gotovo pola tih čelnih ljudi u MUP-u kojima si ti rukovodio, šta da pomislite? A šta da pomislite, u tvoje vreme prisluškuje se predsjednik države. Sad se postavlja pitanje, šta ste vi radili s tim informacijama i tim prisluškivnim razgovorima? Znamo mi ko je naredio prisluškivanje. Ne znam, ja nemam pojma. Znači, evo, čuli smo, postoji ali pitam, plan A prisluškivanje Vučića. To je rekao gospodin Radovanović. Znači, plan B, Jovanica. Ako ništa ne uspe, mafija će to dobiti. Ajde sad ovako, znači, prvo, zašto bi neko prisluškivao predsjednika države i njegove saradnike, nažalost, među kojima sam bio ja? Onda kažu, slučajno smo mi prezuškivali. Ali zašto? Čekaj. Đuku, koji je čuveni ekstremista, to su pričaju u vreme Tadića. Znači, bilo. Ali oni nastavljaju i dalje. Pa ja bih samo volio da idem tog sudiju za prethodni postupak koji je dao i da li uopšte postoje taj neki sudija koji je potpisao takvu ovaj nared. Zašto bi neko prisluškivao nas? Šta smo mi tu radili? Na kraju krajeva, ako je to tako, pa gde je krivična prijava? Zašto nismo uhapšeni, privedeni? Ne možete da držite mesecima ili godinama nekog na meri, a da ništa ne uradite. A da je to krenuo u vreme Borisa Tadića, a da se nastavio u vreme Vučića? Pa slažem se, ali to što je rađeno u vreme Borisa Tadića, na primjer, pa da je elementarni red bio, pošto na kraju ste dužni kad završite tu meru, da obavestite to koje je bio na meri, e ljudi, bio si na meri, više nisi iz tog i tog razloga, niko nas nikad nije ni obavestio, nismo znali ni zašto smo na meri. Nikakve prijave, nema ničega. Ali vas mi je neko ugrožavao tako i privatnost i sve živo. Zašto je to neko radio? Jasno vam je sada, zato što preko vašeg telefona, onda kad vas pozove, ne znam, Aleksandar Vučić ili ne znam, bilo ko, onda preko baznih stanica prate njegove kretanje. Mislim, to je više nego očigledno. Ali da li je moguće da to neko radi? Pritom, da se radi iz resora gdje ti je najbliži saradnik resorni ministar. Mislim, to je sumanuto skroz. Šta da pomislite u toj situaciji? I predsjednik Vučić je to rekao da kad su čuli glas predsjednika, da su oni morali da prekinu prisluškivanje. Onda su oni rekli, imamo mi pravo da prisluškamo iako je predsjednik. Pa dobro, ali mora da postoji neka naredba, neki razlog. Zašto? Nalog. Neki nalog. Ko da potpiše prisluškivanje predsjednika? Koji sudija? Neki sudija za prethodni postupak. A je li to toliko misteriozno? Je li to tajnovito? Je li to ne sme da se zna? Pa ne znamo. Ja bih voleo da znam zašto je to neko radio. Onda kažu kako prisluškuju Angelu Merkel, ako prisluškuju... Ali Angelu Merkel prisluškuje neka strana služba, Amerikanci. A ovdje prisluškuje neko iz naše policije. I sad, za čiju službu oni prisluškuju? E sad, to mi... To je vrlo zanimljivo šta su radili oni s tim, gde su trgovali s informacijama. Nemam pojma. Znači, evo to, ja bih volio da se to raspetlja, pošto je gospodin Vulin, kao resorni ministar sad unutrašnjih poslova, rekao da su oni sve završili, da su dostavili tužilaštvu. Daj vidimo epilog toga. Neko mora da odgovara za tako nešto. Nemoguće da ne odgovarate, ljudi, to je ozbiljno krivično delo. S druge strane, oko ove Jovanjice, imamo sad zvaničnu potvrdu, ljudi. Imamo zvaničnu potvrdu čoveka koji je načelnik službe za specijalne istražne metode i ministra unutrašnjih poslova, da su namerno kontaminirali dokaze. Da je to sve plod otrovnog drveta kako su prikupljali dokaze. To je prosto nemoguće da opstane u postupku. Evo, Zora Dobričanin, koja je tvoja koleginica, advokat u ovom postupku, je ovde pre više od 6 meseci ispričala da je ona prolazila pored Jovanića i da je videla upaljena svetla. Jeste. Da to i dalje radi. Onda je ona podnela krivičnu prijavu kao vi je davno u zatvoru. Neko to radi. Izgleda da je ta droga proizvođena tek kad je on uhapšen. Pa ne znam. I sad, ko je naredio da se proizvodi droga? Pa ne mora da... Ona prva konoplja nije imala tu THC. Nisu ni morali da proizvode drogu. Dovoljno su, recimo, prodali samo taj cvet koji je strahovito skup. A to je cvet koji se koristi za razne druge preparate, za kozmetiku, za svašta nešto. Da su oni prodavali to? Pa ne znam, znači mi nikad nismo saznali šta se desilo sa tim što su oni kao tamo zaplanirali. Nemo pojma. Samo da mi recite, je li nađeno u prvom mahu tona i po marihuane? Ne, ne. Onako savijene u paketićima koje se zaprodaju. Oni inače pokušavaju da javnosti nametnu tu priču kako je to najveća plantaža marihuane. I stalno to ponavljaju da bi mi morali ušima svojim da imamo da je to najveća plantaža marihuane. Tu, ja odgovorno tvrdim, nema nikakve marihuane. Znači tu nije nađeno ništa. Drugo, evo, mi smo utvrdili da je skuplja industrijska konoplja nego marihuane. Objasnit ću vam to. Znači to što su slikali, su prikazali ne znam koliko tona. To je takozvani biljni otpad. Znači, stabiljke i lišće koje se uopšte ne koristi, niti se to prode, to se baca, to je biljni otpad. Ono što su oni prikazili. Tako je.
A cvet je suština, znači cvet te biljke koji se inače prodaje i koji zaista košta, ko košta, ko kako, košta. Evo, moram da vas pitam, kako onda na opozicionim medijima, kada mi slušamo izjave i raznih stručnjaka i političara, kad kažu kako mogu oni da demantuju činjenicu da je tamo nađeno tona i po marihuana? Pa nema, evo ga i ovaj ne, smak. O čemu, šta je ovo? Šta je ovo? Ljudi misle da je ovo oni su, marihuana. Ma ne znamo šta je ovo. Znači, mi pojma nemamo šta su oni slikali, gde su i kako kažu su slikali. Kažu da su neke slike uzimali sa YouTube-a, ne... Mi nikada u životu nismo tamo ušli. Evo, ovo i dan danas nam je zabranjeno tamo da uđemo. Jeste nekad bili? Ne, nikada. Nismo mogli da uđemo. Da li su osnici sa Jovanjici? Pa, ja nemam pojma šta je. Mi ne znamo ni šta su... Kažu da je to sa YouTube-a. Ovo je to na IPO. Ja moram da kažem, mi ne znamo ni šta su veštačili. Nikad nismo dobili potvrdu da li je zaista to što su veštačili veštačena neka biljka sa Jovanjicom. Nemamo pojma šta su veštačili. I pritom i sve to što su čak veštačili, najveći THC koji je pronađen bio 0,54, 0,3 je inače dozvoljeno. Taj 0,54, pitanje iz koje biljke, da nisu doneli od nekle, pa su kao to veštačili. A uzgred čak i da je to, to je toliko minimalno. Do 16 je onaj koji, ako se ne varam, od 16 do 26 je ono što se prodaje na ulici. Kao marihuana. Upravo to. Ovo nema veze ni sa čim, nego su pokušavali tako na silu da to nametnu. Ali vrlo je zanimljiva jedna stvar. Ja uvek to napominjem. U uvodnom izlaganju, kada smo imali početak Jovanjice 1, sam tužilac Drecun je rekao, kad bi se jedan papir iz one aplikacije razgovor, što su oni tvrdili to konspirativna aplikacija, ne znam kakva, a to su veštačenjem telefona, kao tvrdili da postoje ta aplikacija, kad bi samo jedan izvuk, optužnica bi pala. E sad, pošto mi imamo zvanične potvrde i načelnika SSM-a i ministra unutrašnjih poslova, da su oni taj telefon držali upaljen još mesec dana, što je apsolutno protivno zakona. Kaže na pecanju. Upravo to, što ne sme da se radi. Molim, lepo ta optužnica onda zaista bi mogla se srušiti. Mogli su i oni da šalju poruke sami. Pa mogli su šta su teli. Oni su to sa nekog daljinskog računara dopisivali poruke. Mi smo čak u nekoliko navrata i dokazali, pokazali su dopisivali poruke. Bukvalno dopisivali poruke. Da bi našli nešto kompromitujuće. Pa ne, ne to, nego ti onda napišu ti poruku kao da ispane da si ti pozivao nekog da trguješ drogom. I onda sad kad neko čita, kaže, vidi ga stvarno, on je ne znam šta ovaj radio. Oni su tu dopisivali te poruke. Bukvalno je ta aplikacija Razgovor je dečija igračka koja se skida sa Google Store-a i takva je aplikacija da možete da dopisujete poruke, da antidatirate vreme i šta god hoćete da uradite. I oni su to radili s nekog daljnjeg računa. Šta je bio cilj afere Jovanjica? Cilj je sada sve... Evo, šta je? Dugo si u postupku. Meni je više nego jasno i ja sam to od momenta kada sam tamo ušao i kada sam prvi put počeo da gledam te dokaze i predmete i kada je mi potpuno bilo jasno da je to protivzakonito prikupljeno, da je to van svake pameti. Jasno mi je bilo iz posle te Koluvine priče. Prvo ja nisam želeo da mu verujem u tu priču kada sam ga prvi put upoznao da su ga terali da kaže za Andreja Vučića da navodno radi zasade za njega, da su mu to nudili. Međutim, kasnije kad sam sve to stvarno sagledao, cijela poenta priče je bila da je Koluvija prihvati tu vrstu nagodbe pod pritiskom, jer znate, smeši vam se pritvor, uništava vam neku firmu, potpuno vas diskredituje i sad vi negde da popustite, kažete, čekaj bre, nije baš to tako, evo jeste, radio sam zasade navodno za Andreja Vučića. Da je to prihvatio, pa iste sekunde tužilac bi morao da izda nalog za hapšenje Andreja Vučića. A onda nastaje cirkus u državi, nastaje potpuni haos. A da je iza svega bila ostavka Aleksandra Vučića. Naravno, ili ostavka, u ovoj situaciji bi bila ostavka. E sad, kad nije ovaj to prihvatio, onda su ga lomili tako što ga držiš u pritvoru, maltretiraš tamo, uništavaš mu porodicu, ne daš mu da viđa dete. Ali najstrašnija je njegova izjava da su oni tražili da kaže da je on pare nosio za crne fondove u BIA i da se to koristi za korumpiranje raznih vlada po svetu da povuku priznanje nezavisnosti. Sad je to već drugi deo priče. To je interes da se u propasti vlastita zemlja u očima javnog mnjenja. Pa diskredituješ sobstvene službe. Znači, prvo bi BIA bila... I zemlju svoju. Zemlja svakako, ali prvo bila BIA diskreditovana u potpunosti. I zato oni vode ovaj postupak Jovanjice 2, ono su maltretirali ovako čitavu javnost, upravo da bi diskreditovali naše službe. I pokušavaju da ih uvuku na sve moguće načine. Zašto? Pa zato što kad diskredituješ službu, ti je stavljaš suštinski pod svoju kontrolu. I to je... Čekaj, i ti vidiš taj inostrani trag koji hoće sve da rasturi u sve. Nemam nikakvu dilemu, znači da je tu uključen poprilično stranih faktora, ali bilo mi zanimljivo kada je bilo ispitivanje svedoka. I sad su tu tužilac je pozivao ljude iz BIA. Sad, pazite, vi njima tražite da otvoreno kažu koji su njihovi kodovi za pristup njihovih naloga u BIA.
Ja sam u momentu se to pobunio i rekao, čekajte, gospodine, to ne smete da tražite, mislim, da li ste svesni šta radite. To nekom treba. Pa nešto nekom treba, nego što će neko drugi da zna kako bija ima svoje nauke. Nije nego, neko sa strane. Ne, mrtav vladan, on je svoje vreme to tražio, nama je bilo potpuno nejasno zašto to neko radi. A neko mu je rekao da to radi. Naravno da mu je neko rekao. Ko što je, pazite, mi smo imali jednu skandaloznu situaciju, stalno to navodim, i ja molim policiju da nam konačno kaže o kojim se pripadnicima SBPOK-a radi. Znači, oni su doveli nekog čoveka koji je pravosnažno osuđen. Znači, osuđen. 6 ili 7 godina robio, dobio priznaje krivicu, prenosio je neku marihuanu iz Makedonije, 20 i nešto kilo. Uhvatili su ga na graničnom prelazu. On je u Sremskoj Mitrovici na izdržavanju kazne. Doveden je pretužioc. I kad ga je tužilac pitao, znate li vi zašto ovde? Kaže, nemam pojma. Juče ste mi rekli, juče su me zvali da dođem i onda ispričao celu priču. Došla su neka dvojica pripadnika SBPOK-a, tužioče, bili su sa vama na vezi. Vi ste im govorili šta da me pitaju i tako dalje i tražili su da ja okrivim ove ljude, ovi ljudi nemaju nikakve veze sa bilo čim. Oni su mene tamo terali, rekli su mi, kaže, ako ne okrivim Koluviju, šta ja znam, to je neki poznan, mislim da mu je prezime, kaže, dobit ću još veću kaznu. Kako možda dobiješ veću kaznu kada je već osuđen? Znači, on ima pravosnažnu presudu. Ali su čoveku tako pretili da bi on okrivio ove ostale i da na taj način im se nakale mirom. I što je najgore, taj je baš rekao tužioče, pa sa vama su bili na vezi. Sve je postavljeno pitanje, ko to sme da iz policije šalje neku dvojicu inspektora SBPOK-a da idu u kaznenu instituciju u Sremskoj Mitrovici i da prete čoveku koji je već pravosnažno osuđen da takve stvari radi? To je ozbiljno krivično delo, to je ozbiljan skandal. Ja molim policiju da kaže ko su ti da takvi budu privedeni na kraju krajeva. To je krivično delo par excellence. E, takve stvari su radili, takvim stvarima su se služili, ali eto. Evo, mi smo... I još nešto. Sve ono što je Koluvija kod mene rekao. Je rekao na uvodnom svom izlaganju. Dakle, ništa novo... Čekaj, on je to rekao u svojoj odbrani. Na svom uvodnom izlaganju. Ništa nisu hteli da prenesu, jer im nije odgovaralo. E, to je bila cenzura potpuna. Tog dana, ja ću to stalno navoditi, tog dana, predsednik Višeg suda ne dozvoljava prisustvo javnosti na uvodnom izlaganju, dozvoljava samo novinari da dođu, tu su bili N1, Nova S, oni naravno ništa nisu hteli da prenesu. Šta je ovaj rekao? A to je najveća moguća sudnica u specijalnom sudu, znači kakve mere korone, to su zabrana javnosti zbog korone. S druge strane, u Višem sudu, u Palati Pravde, gde je takođe, on je, mislim, predsednik Višeg suda, tu istog dana odvija se proces protiv Simonovića iz Grodske, mnogo manja sudnica je tu, dopušta javnost. Tu je dopustio javnosti da se sve prenese. Znači, vi vidite, su vodili jednu kampanju, potpune cenzure informacija, šta je ko rekao, šta je ko izjavio. Koluvija nije mogo nigde ništa da kaže. Za predsjednika Višeg suda se govorilo da ostvaruje stranačke interese, da je praktično batina vlasti, a videli smo da u jednom času je promenio mišljenje, otišao u američku ambasadu i ostvaruje neke druge interese. To ne bi kolega... Ali video si u novinama pisao. Piše svašta po novinama, vidio sam i kad se sa gospođom Hrkalović veselio na njenom rođendanu. I to sam vidio, to je bila naslovna strana nekih dnevnih novina. Sad šta da kažem, svako ima pravo se veseli, mislim, možda ide na... Nije krivično deo. Nije krivično deo, gdje veseli se. Nije krivično deo ni kako se oblačila Dijana Hrkalović. Nije njeno pravo. Da li... Takav je modni stil sad. Da li u tangama, da li s kahalterima išla na posao, u kancelariju, da li se slikala. To samo njen privatni život i jedino što baš nije primereno da takve stvari radiš u kancelariji MUP-a, ali njen privatni život, njen privatni život, njena stvar šta radi, s kim se viđa, ko je momak, ko nije momak, to uopšte neću to da ulazim. Ovdje je bitno da li ona činila krivično delo ili nije. Ako jeste, evo, Đuka, tebe su napali da si ti na čelu ekipe koja hoće da uništi proces za Jovanicu. Zašto si doveo Predraga Koluviju? E, da pustimo jedan snimak Koluvije. Sad, da li je to mediji? Da li je YouTube mediji ili nije? Evo, ti si to... YouTube po našem zakonu o medijima i javnoj informisanju nije mediji. Tako da... Kako pogledamo snimak pa da prokomoriš? Ali ti si ovdje rekao da ovo što je rekao tebi, on je rekao u svojoj odbrani... U uvodnom izlaganju. Ništa. Ništa on nije drugačije rekao. Evo, možete i da... Evo, da čujemo. Ponuda je bila sljedeća. Ponuda je bila ta da ja okrivim Andreja Vučića, koji inače u životu nisam vidio, znači vidio sam ga na televiziji, da okrivim njega da radim za njega i za Zvonka Veselinovića. Šta radite?
rasa, to ono. Rekli su mi da treba kažem da je njegova proizvodnja, ovo evo, ako mislite da je pominjao Vrbas, znači ne sjećam se tačno, i pominjao nešto na jugu Srbije. Baš čudno te Vrbas da pominje. Znači nešto Vrbas, tako nešto su pominjali. To je bilo to trajalo 5-6 sati, brdo informacija. Ja sam se preznojio jedno 10 puta. Čekajte, oni vam kažu, policija vam kaže o krivi, ko je to iz policije vam rekao? To konkretno mi je rekao Dušan Mitić. Šta je on bio? On je sve predstavio kao načelnik operative UKP-a. On je to tražio od mene, da ja će direktno njega okrivim, da potpišem to tužiocu. Da krivite Andreja Vučića i Zvonka Veselinovića? Da, i da kažem. Zašto? Da su oni moj gazda. Da? Da. Onda, on je ovako rekao, odmah u startu, kaže, po zakonu tom i tom, članu tom i tom, ako ukažeš na nekoga koji je veći i jači od tebe, možeš da prođeš bez kazne. To mi je to rekao i onda mi kaže kao šta treba da radi. Evo, vidjeli smo. Ovo je rečeno. I zamislite da je to prihvatio? Či tužilac mora odmah da izda nalog za hapšenje i Andreja Vučića i Zvonka Veselinovića, ali pre svega govorim o Andreju Vučiću i tog momenta, šta da kažete? Brat predsjednika Republike, najveći trgovac droge. Zamislite to. Predsjednik bi morao po moralnoj i svakoj ostaloj dužnosti da da ostavku. Ma, i to je ono što bi bilo, što je bio i cilj. To je luda sreća da čovjek je bio trezven u tom momentu, pa nije to prihvatio. Evo da pustimo. A neko drugi ko bi bio u strahu, jer znate, neko vas šalje u pritvor, maltretira, neko bi verovatno možda to pristao. I šta bi onda bilo? Potpuni cirkus. Zašto ovo neko radio? E, možeš ti da povežeš konce svega? Mogu, naravno. Možda povežeš konce i presuškivanja, i Jovanice, i grupe Velje Nevolja. Radi su isto ekipi ljudi. Mislim, radi su isto ekipi ljudi iz policije koja sve ovo radila. To je posebno ovi što su prisluškivali. S tim što mora kažem za ovog Milenkovića Bagzija, zato namenut, on jeste bio načelnik tog odeljenja, ali u drugom postupku Jovanice, kad su ga doveli da svedoči pred tužilaštvo, bio je krajnje korektan. Nije teo da okrivi ove ljude, niti da ih natovari, niti ne zna šta da im uradi. Tu je bio krajnje korektan, vrlo brzo je posto ga smenjen. E sad, vidim da je on neko ko je inicijator ove krivične prijave prema Dijani Hrkalović, odnosno da je on rekao šta je od njega traženo i ja vjerujem da je to zaista tako je bilo. Ali, znate, to je bilo isto zanimljivo. Njegova supruga, mnogi ne znaju, je žena koja je bila, mislim, da li šef obezbeđenja Skupštine ili je ona bila neko ko je rukovodilac obezbeđenja Skupštine Srbije i ona je vrlo brzo pomerena posle tog svedočenja sa tog mesta i nije više u Skupštini. E sad. Evo, šokantno je. A da samo moram još što kažem, pošto je gospodin Toma Filar. Pa sad, priča se o toj etici, ja bih volao o tome da govorim. Negde je rekao, kaže, da on ne bi bio predsjednik odbora za pravosuđe, odnosno ne bi kasnije uzeo moj predmet, kao što je Jovanjica, da bude predsjednik odbora za pravosuđe. Ja sam prethodno, ja sam mnogo ranije bio predmet u Jovanjica, značajno kasnije sam postao predsjednik odbora za pravosuđe, tako da prosto ljudima kažem da gospodin Toma Fila nije rekao istinu u toj situaciji. Evo, najšokantnija ispovest inspektora Miločića, on je u novinama pre godinu, dve napadan. Ove novine koje ga sad rehabilituju, tad su ga napadaju da je saradnik mafije, da radi za kriminalne klanove. Kao što i pokojnog inspektora Jovića su razapinjali na krst. Ja sam inspektora Jović imao prilike da upoznam neposredno pred smrt, nažalost. Kakav je to susret? Jesi ti znao ko je? On je tad bio potišten, uništen čovek. Moj dobar prijatelj koji je, hajde kažem, brat moje školske drugarice. I tu sam se nalazio na restoran Kraljevo dole. Pored Palate Pravde. Pored Palate Pravde, ja često volim tamo. Svi su tamo advokati. I on me je, kako se zove, doveo i kaže, ovo je moj kolega Jović. Ja opoznajem čoveka, onda mi ispričali su njegovu tragediju. Čega, ti si čitao u novinama? Da, znam, onda sam, mislim, on mi ispričao tu njegovu tragediju. Njega su zbog zloupotrebe službene dužnosti ili kako već nakalemili mu to i držali ga 3 meseca u pritvoru. Suštinski to je bila neka vrsta kazne, jer on nije hteo da izveštava, jer nije imao ni razloga da to radi, državnu sekretar koji istrazi vezano za ubistvo na šinama. On je to sam rešio, dostavio tužilaštvu svima, dostavio taj DNK čuveni. Da li on uhapšen zato što je uhapsio Velju Nevolju i Miljkovića kao izvršioce? Pretpostavljam da je tako bilo, zato što nije hteo da izveštava, jel tako? Nije hteo da skloni dokaze, kasnije su isklonjeni. Upravo tako, ali kažem, on je to uradio u skladu sa zakonom zato što je izveštavao tužioca.
A ne, zašto bi državni sekretar... A ne, Dijanu Krakao. A zašto bi to radio? E, verovatno mu je to onda nakalemljeno i čovjek je završio tamo gdje je završio. Nažalost, neki mnogi kažu da mu je tada imunitet značajno opao i da je razlog kad ga je korona uhvatila upravo... Mada njegov otac je ovih dana dao jednu šokantnu izjavu da je on ubijen u bolnici i da je ubistvo naručila Dijana Hrkalović. E to već sad neka radi istraga, ne znam da li je to tačno, ali da je, nažalost... Zato imao sam prilike, ako poznamo, je već tad bio poprilično onako delovao kao jako tučan čovjek i... Pa i kako i ne bi, mislim, na kraju kreva, da radiš pošteno svoj posao, onda neko ti nakalemi iz čista mira. Evo, da vidimo izjavu inspektora Miloš, to je šokantno i možda najbolje slika vreme u kome živimo. Bukvalno meni kaže, Milačiću, ja nemam snage za to. Ja nemam ni vremena, ni snage, ni živaca, ja sam umoran čovjek. Ja, evo, za 15-20 dana, mjesec, idem odavde, a vi to malo sačekajte, pa to sve pripremite, pa dajte novom ministru. Čekajte sad, po ovome sad što ste ispričali, praktično on zaustavio istragu. Pa znate šta sad, praktično može da se podvede pod mnogo što šta, ali ja vam kažem bukvalno od reči do reči šta mi je čovjek rekao. Pa čekaj, šta sad to znači, umoran sam, to je tako otkriće, tamo je neko odveden, možda iskasapljen, ubijen. Apsolutno. Pa koliko ljudi posle ubijeno možda? Mnogo. Pa da li moguće? Znamo za 5. Optužnica potvrdila 5. A kidnapovano je 17. Čekajte, ajde sad ovako, znači, zato što ministar je rekao da je umoran, da je ne znam šta, niko drugi nije smeo da kaže, ajde u redu, evo ti saglasnost, upadnje unutra. Ko da kaže, ako ministar, pa ministar, kako će preko ministra? Realno, pričamo sada praktično i realno, kako će preko ministra? Ovo je jezivo sa što ste rekli. Pa tako je bilo. Ovo je zaista šokantno. Po ovom ispada da je tadašnji ministar unutrašnjih poslova suštinski zaustavio upad u tu kuću, iako imao sve crno na belo. Ja vam kažem šta mi je čovek rekao. Ali to je bio državni interes da se takvi ljudi razotkriju. Zašto? O čemu se ovdje radi? Apsolutno, apsolutno. Apsolutno. Bio si šokiran. Pa ko ne bi bio? Ne biste vi bili šokirani. Ali znaš da se tad pričalo da su policajci sa službenim navozima odlazili u Atinu da učestvuju u ubistvu Igora Dedovića i Stamatovića, da su policajci to radili. Ja ne znam da li je ovo istina. Gospodin Milačić je sam to ispričao, ali eto, tužilac neka radi svoj posao. Da pitam samo, kada je ova izjava data? Ovo je, kad smo radili intervju pre nekoliko mjesec, dva, kad je bilo... I za tih mjesec, dva, čak i da je lažna izjava, čak i da 100% nije tačna, kako je moguće da do dana današnjeg niko to nije istražio? Kako je moguće da ministar Stefanović nije saslušao? Kako on nije procesuiran do sada? Pitajte tužioce. Ne znam šta da im rekao. Koje tužioce da pitamo? Pa ne znam oni koji treba postupati. Oni su nedodirljivi, evo, nema ni jedan tužioc koji ikada bio nekog postupanja. Znate, mnogi kažu, ja ne znam da utiče na sudije tužioce, nemam pojma, pitajte nje. E, tako utiče. Ja bih zaista zamolio da radi svoj posao. Čekaj, čuo si ti priče da je policija učestvala u međusobnim obračunima dva mafijaška klana, da je štitila jedan klan protiv drugoga. Čuo si. Ovo za osecanje glave se pričalo po Beogradu mjesecima ranije. Da su jedni namjerno praćeni, pa se onda odjednom pratnja povuče kad treba budu likvidirani, a on, mislim, s druge strane, dojavljuje se njihovo kretanje, dede se ovi kreću i ta onda ovi dođu pa ih likvidiraju. Pisale su novine. Inspektor policije sa Kalašnjikovom na splavu na ušću branio neke kačane koji su došli da ubiju škaljaca. To vam je isto kao, recimo, sad zamislite da je, recimo, Andrageta ili Koza Nostra, malo da oni jesu, kažu ima, ali da imala tačno svog čoveka na najvišim pozicijama u MUP-u. I oni vam dojavljuju suparničkog klana, gde se ovi kreću, i suštinski policija se više bavi zaštitom jednog klana, a likvidira drugi. E, tako vam je to, koliko možemo dokapiramo. E sad, kakav je to interes policije? Ne znam. Ali mi ne možemo... Moraju protiv svih klana. Pa ne znam, ne znam šta bi vam rekao. Mi ne možemo da ne verujemo da je ministar unutrašnjih poslova, tadašnji ministar Stefanović, nevin i da nema nikakve veze sa ovim, zato što je on naš trenutni ministar odbrane. Poštujem strogo prezumciju nevinosti, a tužioce pitajte da li će da rade svoj posao. Ne znam stvarno šta bi mogo dalje da vam tu kažem. Dobro je da MUP se dosta pokrenuo, ali tužioci, gospodo,
Izvolite, radite svoj posao. Evo, inspektor Milančić je hapšen, osuđen. On je doskoro nosio na nogicu. On je izašao. Mislim da mu je završena kazna, da. Nije, snimljeno je kad mu je istekla kazna. Istekla kazna. I ne, on je imao, kako je sad bilo, on je imao onu varijantu da ima ne znam koliko sati može da izađe iz kuće, pa mislim da je tako snimano. Ali mislim da mu je sad već istekla kazna, tako nemojte me držati za reč, nisam. Mislim da je 7 mjeseci na nogice dobio. Zašto je on hapšen i osuđen? On je navodno hapšen zbog, sad to je vrlo zanimljivo, on je navodno zadužio neku SIM karticu iz MUP-a na kojoj su stizale poverljive informacije gde se koje krivično delo dogodilo, pa onda to mediji, jel ne završilo u nekom mediju. Nije, on je dao to jednom listu i da su oni pratili. On sam je rekao, kaže, ja jesam zadužio. A sam je, kaže, i vratio, a nije razdužio kad je vratio. A gde ona kasnije završila, ne znam. Tako je rekao. E sad, i kako je završila, to ne znam. Njegova greška je bila što nije razdužio karticu kada je vratio i dalje ostala da se vodi na njegovo ime da je zadužio. Ali previše je sad tu slučajnosti u celom ovom. I previše namere. I sve. I sad više ne može da se razazna šta je namera, šta je slučajnost, šta su okolnosti. A za osobe koje se sumnjiče, mi sad imamo priču na naslovnim stranama, kakav veš je nosila Dijana Pavlović. Najmanju ruku, mislim, šta je sad tu sporno? Čekajte, ministar si unutrašnjih poslova, šef si biroa za koordinaciju službi bezbednosti i tako da. Da li moguće da nisi znao da predsjednik Republike prisluškiva? Da li moguće da nisi znao da ovakve stvari? Jer pazite, onog momenta kada je neko, kada postoje indicije da je predsjednik Republike prisluškiva, kada se to sazna, ste dužni da obavestite predsjednika Republike. Vi ste čak dužni ako ga je neko kontaktirao, ako je recimo sporan iz raznih razloga, da li je... Kao ti, kao ekstremista. Da obavestite predsjednika Republike. Čekaj, ti si bio sporan i u vreme Vučića i u Tadića. Ali ste dužni da obavestite predsjednika Republike da se čuo sa tom i tom osobom. Njega koliko poznam, niko... Koje na merama i koje... Tako, njega niko nije obaveštavao. Evo, recimo, ja sam sporan, stavljam sam na mere... 1800 puta slučajna. Tako je. Stavljam se na mere, dužni ste bili da obavestite predsjednika Republike da se čuje sam. Tako da... Čuli smo, dakle, gospodin Kuluvija koji je u svojim obraćanju u sudu, od koje javnosti nisu bile dostupne, je u vašoj emisiji rekao da mu se, da je traženo njega da kaže da je davao pare Gašiću. Hajde pogledamo i taj snimak i da i to prokomentarišemo. Pominjali su i Batu Gašića da sa njemu nosio pare za crne fondove. Od jednog drugog inspektora sam saznao šta je njemu rečeno zašto su služili ti crni fondovi, jer nismo došli do toga da sam prihvatio, oni bi mi rekli. Ti crni fondovi su po njegovom, jer kad napuste ovi, da kažem, šefovi kancelariju da se konsultuju, onda ja ostane sam i ubacam nekog klinca da me čuva. I onda taj klinac, pošto sam ja bio mokar, preznojio sam se, bilo mi loše, nisam jeo, spavao dva dana, ni pio ništa, tako reći. I baš mi je bilo loše. I on kaže, nešto je komentarisao da sam sam kriv, da sam sebe doveo u tu situaciju. A su nudili recimo da pozovete nekog i da se spasite? Bilo je toga, ali to ću završiti ovaj deo. I on meni kaže da sam sam kriv što sam davao te pare da te crne fondove bije. I onda on otkrije meni zašto su služili ti crne fondove i što su oni stvari hteli da ja ovde potvrdim. Oni su tražili, oni su smatrali da... Oni su rekli da ja treba da kažem, ili su tako tom dečku rekli, da su ti fondovi korišćeni za plaćanje od priznavanja Kosova drugim državama. Što je, da kažem, onako poprilično ozbiljna stvar što su oni tu nameravali da ja treba da kažem. Jer da sam ja to potpisao, da se to objavilo, te države bi verovatno od sramote ili od tog skandala ponovo priznale Kosovo. Ja sam tom dečku rekao, dečko, nemoj, vidim da si mlad, nemoj da te pravi budalom, to nije istina. Nemoj da te iskorišćavaju, gledaj da se držiš ovde po strani, da ne bi sutra imao neke probleme. Jer dobro se zamisli za koga li radiš ako to tražite od mene i ako me hapsite, što mislite da je to istina. I kako sam ja to njemu rekao, on je prebledeo od sramote, napustio je kancelariju, od sramote je otišao i 20 minuta sam bio sam. Što ne sam nikako, znači da ostane sam. Ali on, kad je shvatio u stvari šta oni rade i u čemu oni učestvuju, on učestvuje i njega bila sramota. Evo, to pitanje ukazuje na naručioca svih ovih priča. Jasno vam je. Kompromitacija predsjednika Vučića, države Srbije. Mariću, to tek kad uđeš u cijelu priču, da shvatiš koliko je to mreža bila. Znači, vi imate ozbiljan strani faktor koji je svakako odrađivo
čitavu priču. Na nižem nivou imate pravosuđe. Poprilično angažovane ljude koji rade u vrhu pravosuđa našeg. Imate ministarstvo unutrašnjih poslova, čita mreža onih koji su to radili. Jedna paralelna struktura mimo Vučića. I na kraju imate vojsku pešadince, to je što su trenutno tamo u specijalnom sudu koji su služili za likvidacije, za ubistva i za tako to. Ozbiljna paralelna državna struktura koja je mogla da ovde ubija, da radi kog je, mislim, i jednostavno da vas pojede mrak, da ne znate ni gde ste, ni šta ste. Meni je samo bilo to generalno uvek zanimljivo. Sam predsednik države je jako to teško to poveruje da to postoji. Prvo što može biti neko monstrum da to sve osmisli. Jesi razgovarao s njim ranije? Pa, znate kako, nije to sad ni... Pokušavao sam, ajde, ono, pa pomalo, ali... Iskreno, prvi put sam onako... Ne, ovo je neverovatno. Pa prvi put sam se onako odvažio malo više, sam pričao sa samim Andrejom Vučićem. To je bilo negde, mislim da je 2018. godine, kada i on mi je otprilike rekao da zna mnoge te stvari i da... Tada sam s njim počeo pomalo da komuniciram. Inače, nije vam to prijatno, otkud vi sad znate šta je, ko je, mislim, gledaju vas ljudi ko ludaka, delujete konkretno. Misliš teorija zavera, a ono praksa zavera. Pa da, ali vi sad kad pogledate, posebno u pravosuđu, mislim, to je jezivo. To je jezivo. A onda, samo sad zamislite, evo, pogledajte, danima unazad se vodi kampanja gde na sve moguće načine pokušavaju da diskredituju ovo što je Koluvija rekao, ali sad ne njega, nego recimo diskreditacija mene. To idu sad do te mere na ličnom nivou uvrede. Da sam ja slabog znanja, da nisam nikakav advokat, da nemam pojma. Znači, potpuno nevjerojatno to nikad nisu radili. I onda se zapitate, a zašto oni toliko vode kampanju vezanu za ovaj predmet? Nikad nisu vodili ni za jedan predmet ovako intenzivnu kampanju. I onda recimo... A tebe optužuju da ti rušiš... Pa ne, a sad pazite, optužuju vas za navodno kršenje etike oni koji sve čine da skrše tu etiku. Prvo, krajnje je neetično da ti komentarišeš predmete svojih kolega. Ja to nikada ne bih uradio u životu. A ti se, kad komentarišeš, govorim ovde o nekim kolegama koje vise stalno tamo po N1, znači ti kad to radiš, ajde makar da si se koliko toliko stavio neku ulogu advokata već, ne, nego ti si gori otužio sa tim emisijama. I oni se, da je njihov klijent u pitanju, oni bi sve živo uradili na ovom svetu i vršili pritisak da se protiv njihov klijenta ne podigne optužnice, ne znam šta činili. Ali obrnuto, sad kad im to politički negde odgovara, e sad, otprilike onaj Đukanović, sram ga bilo, ne znam šta... Evo, juče su te ceo dan u svim vestima. To ne možda verujete. A šta god kažeš, bio na bilo kom mediju... Ali, znate kako, ja sad ovako, ja se samo nasmijem. Znači, jedan bizon... Jedna neznalica, glupak, zatucani, nikakav advokat, sa jednim YouTube-om srušio vam je celu koncepciju. Sve to što ste zamislili da uradite, srušeno vam je sa jednim YouTube-om. Sve strane službe. I samo vi mene... Propaganda. Tako je. Ja inače uvek navijam, samo vi nastavite da pišete, pričate, šta god hoćete, vređajte dokle vam je, koliko vam je volja. Meni je to orden. Ja sam ponosan što vi to radite, zato što znam da sam vas sprečio u zločinačkom naumu. Sad pogledajte kakva se kampanja, recimo, vodi za ovog Sentu Milenkovića. Nemam ništa protiv čoveka, nikoga nisam, ni upoznao i to. Ali to je takva intenzivna kampanja i sad, pazite, vi angažujete advokata, zašto? Jesi ti okrivljen? Jesi pred sudom? Šta će ti advokat, izlazi Zdenko Tomanović, ne znam šta radi u toj situaciji, šta, jel ti ne smiješ da budeš pomeren? Je li problem da neko uvidi da... Čekaj, ko kadrira u BI, u MUP-u, N1? Oni pokušavaju to da rade i permanentno vrše pritisak na pravosuđe u postupcima koji, gde su oni angažovani kao advokati, vrše se stravični pritisi da se slučajno ne podigne optužnica protiv njihovog klijenta. Pogledajte ova situacija s onim Obradovićem iz Krušika. Faza istrage je u pitanju. Vi radite intervju s njim u njegovoj kući jer ima meru, ne sme da napušta kuću, ima ovaj na nogicu. Ja sam uradio na YouTube-u, ne na televiziji. Na YouTube-u s čovekom, gde je istraga davno završena, gde optužnica je podignuta, ima pravo čovek da se brani. A vi radite u fazi istrage da bi vršili pritisak da slučajno neki tužilac ne podigne optužnicu. Da ne govorimo o nekim drugim slučajima gde vršite pritisak na sudije. Pogledajte ovo slučaj Jovanjice. Vi zaista mislite da neki sudija sme da se drzne i da sve ovo se nije dogodilo ovako kako se dogodilo. Da li je smeo da se drzne da slučajno donese drugačiju neku odluku od one koju su oni zamislili u njihovim medijima? E, to je pritisak na pravosuđe. Najgori pritisak na pravosuđe. Onda imate situaciju, lopovi viču, držite lopova.
I onda kaže, eno ga onaj Đukanović, on je u visokom savjetu, sustavno ne znam, vrši pritisak na sudi. Prvo, kako je mogao vršiti pritisak na sudi? Šta pričate gluposti? Dobro znate kako to funkcioniše. Da ne postoji nikakva šansa da vi vršite uticaj na sudije i na tužioce. Ne postoji ni teoretska, ni promil šanse. Kažu vam, on je u apelaciji izdejstvo da on bude... Kako mogu da izdejstvujem apelaciju? Apelaciju odlučuje veće, od koja znam kom će veće u to da padne. Pa da sad zovem svakog člana veća po nosu, kažem, ajde, oslobodite Kuluviju. Da ste vi normalni šta pričate i kako lažete javnost. Ali to je suština, znači, lopovi viču, držite lopova. I to je stravično šta se radi, to je užasno kakvu podršku i medijsku logistiku imaju i koliko su sve ovo učinili. Evo, Đuka, slučaj... Ovo je sve pred izbore. Čisto znate, ovo je sve izborna propaganda, izborna kampanja, to što radi. Njih je ovaj YouTube intervju urušio mi je celu koncepciju. Kosovo, njih ne interesuje cene gasa, struje, to što je ne zane. Oni imaju, evo sad recimo i ovi izbori, što ste videli u Negotinu. Pazite, neko vas je krao, izgubili ste 62% razlike. Ste vi normalni? 62% razlike ste izgubili, kao vas je neko pokrao. Pritom imate pad vašeg rezultata u odnosu na prethodne izbore. Niko nije prijavio ni na jednom glasačkom mestu bilo kako. Nepravilnost po zakonu. Član biračkog odbora unosi nepravilnost u zapisnik i onda to se podnosi izbornoj komisiji. A nijedna primedba? Nijedna primedba nije bila. Prema tome lažu. Kažu, pazite, naprednjaci su, kaže, preneli 20% glasova sebi od Narodne stranke. Juče ta nenormalna laž je juče kružila. Pa čekaj, šta onda je radio taj tvoj na biračkom mestu? Onda ti imaš nesposobnog čovjeka na biračkom mjestu kad je neko baš tako drastično mogao da te pokrade. Znači, lažu da je to... Čekaj, njihovi su krali i davali naprednjacima. Ne, pa da, otprilike je tako ispalo. Ali šta je poenta? Oni sad pokušavaju da spreme scenariju za naredne izbore, pošto znaju da niko za njih neće glasa, rođena familija za njih ne glasa, jer su takvi kakvi su. I umjesto da pogledaju sebe ogledalo kakvi su i da pokušaju nešto da promene. Kažu da su pokradeni. Oni idu s tim, kao Kalimero, mi smo pokradeni, nas ne znam šta kradu i tako dalje. Zašto? Da bi negde podigli javnost pred te izbore i da pokušavaju da delegitimizu izborni proces i da vrše cirkus i da prave haos. Kao što su napadi na predsjednika Vučića bili prvo dehumanizacija, onda kriminalizacija. Eto, pomaže na dilere. Sve Đukanoviću, da li, evo mi, pošto čitajući dnevnu štampu, slušajući priče rekla kazala, često možemo reći ovo se znalo, ovo je bila javna tajna, godinama se pričalo. Na kraju se ispostavi da deo toga zapravo jeste bila istina kada već prođe neko vreme. Da li možda narod i naši građani očekuju da se odmah sve reši preko noći? Da li postoje neke stvari koje moramo ipak sačekati da bi mogla da se podigne optužnica, da bi se došlo do dokaza? Ne može na reč bilo ko da se optužuje, iako danas to radimo češće nego ikad. Ja znam da će možda mnogi da me osude, ali generalno sam bio veliki protivnik koncepcije tužilačke istrage. Mislim da je to katastrofa, potpuno to uništilo naše pravosuđe. Ali sad šta je tu? Imate tužilačku istragu i to je to. Se tužilac to sprovodi. Nema tog tužilaca pre svega koji će zbog svoje karijere da se upusti u nešto da nema čvrste dokaze crno na belo. Jer ako mu padne optužnica, to je za njegovu karijeru jako loše. I on traži ko granit čvrste dokaze da je bilo šta pokrenuo. A nema dovoljno kapaciteta da sam negde istražuje i da dođe do nečega. Recimo ovo sad što je Ilija Milačić izjavio, tužilac bi trebao po službenoj dužnosti postupiti i da krene u neku istragu. Pitanje je sad ko će to da se uhvati, jer znate šta, ako nema dovoljno dokaza i bez obzira što ima ovakvu jednu izjavu, možda ne može da podigne ništa. I onda njemu karijera propada. Da li je možda to razlog što u ovom trenutku je Dijana Hrkalović samo po jednom osnovu u pritvoru, a da se na ovaj način pritupio dokad istražuju svedoci? Verujem da su je bar za to prikupili prilično čvrste dokaze. I da je to jedini razlog u čega su mogli da je pritvore. Upravo tako. Ali mislim da negde bi moralo da se malo izmeni to u ZKP-u, da se negde policiji daju malo veće ovlašćenja nego što ima danas. I da bi policija mogla negde čak i samo inicijativno, ne samo da čeka naredbu tužioca, da negde postupa i da dostavlja onda podatke u smislu te istrage. Sad, da li će se to ikada dogoditi, ja ne znam, ali sam koncept tužiločke istrage ovakav kakav jeste, nažalost, Sjedinjene Američke Države strahovito insistirale na tome da promenimo 2011. ZKP, 2013. počeo da važi. Mislim da je ovo jako loš. Ja sam recimo bio veliki protivnik ukidanja instituta istražnog sudije. Nažalost, to je ukinuto. I sad imate ovo što imate, šta da radite? Kratko za kraj, šta očekujete u narednom periodu? I što se tiče slučaja Kuluvi, i što se tiče Dijane Hrkalović i ministra Stefanovića, a opet podsjećamo, izbori su pred vratima. Ja da vam kažem, što se od svega toga tiče, to neka rade pravosudni organi, to je njihov posao.
A ono što očekujem dodatne pritiske na Srbiju, dodatne afere, izmišljotine, gluposti, jer je poenta srušiti nekako Vučića pred izbore. Kako? Ja očekujem jako tešku kampanju za samu Srpsku naprednu stranku. Jedino kog polažem nadu u toj stranci, čast izuzecima, nekim kolegama iz predsjedništva koji su zaista korektni, odlični, sjajni ljudi koji bi sve živo dali i za zemlju i za samu stranku i tako dalje, ali ja najviše nada polažem moje mlade ljude koji su naši poslanici. Vidim da ih stalno svaki dan napadaju. Ismejavaju kao glupake. A zašto? Zato što su inferiorni u odnosu na njih. Ti mladi ljudi kad god odu u neki duel, potpuno ih razbucaju u tom duelu. Potpuno ih razbucaju, zato što su se školovali, idu na tu našu akademiju, bore se, imaju motiv da se bore. Ja ih samo pozivam da istraju u tome i drago mi je, od njih očekujem da budu onako u prvim borbenim linijama. Vučić je najavio novu kadrovsku smenu, čišćenje. To je sad već do same stranke, ako se tamo bude odlučila. Hvala gospodine Đukanoviću. Hvala vama.